Krećemo. Kako on kaže? Sosa. Sosa kaže, ja uveć u 8 sati radim one stvari, pa ko je tu, tu je. To je rekla svom mužu. Je li tako? U 7 sati je kepi radio, pa ko tu, tu, ko nije tu? Tako je. Dobro. Ajde, pre nego što se ostali okupe, možeš samo malo pažnje, pošto ćemo danas imati malu promenu ovaj rasporeda zbog iznenađenja. Mislim, promjena plana predavanja. ko ima ovu knjigu? Jedva da neko da je nema, jel? Okej. Okay. U principu, po savjetu, znači možete nabaviti ovdje kod nas, 800 dinara košta komad. Ovo je vrlo ozbiljan naučni rad profesora Vidojka Ćirića o našem sistemu. Vrlo težak za razumevanje, ali ga svakom preporučujem da ga ima kao sredstvo za rad, kao jedan od načina regrutacije i možda da imate i po koji komad kod sebe da kad neko hoće da kupi. Isto tako Amerika Vora, savjetujem da imate kod sebe po jednog viška da ako neko hoće da kupi da možete odmah da mu prodate i tako dalje. Ali da znate da je korisno, zato što vrlo često ljudi smatraju da je MLM nešto neobavezno, neozbiljno i tako dalje. Kad pokažete da je u ovom sistemu napisan jedan ozbiljan naučni rad, jedan ozbiljan naučnik, onda to može biti plus. Tako da, kažem, ko nema, a hoće da kupi, može ovdje kod Vesne da kupi odmah. Ako neko ne treba rezervni primjerak, opet može odmah da kupi, pa ćemo proknjižiti kao kupovinu kasnije i to je to. Ok, nastavljamo ovdje da radimo sa Končitom. Još jedno 15 minuta. Sada baš priča o tome da su joj rekli da ne možete da razvijate biznis u gradu u kome živite. I kaže sve što tražim od svojih ljudi, ja im pokažem ličnim primjerom. I onda sam za 3 nedelje uključila, ona napravila grupu od 600 ljudi. Vaša osnovna sredstva, vaše zalihe u mrežnom marketingu su ljudi, kontakti. Kaže, kad govorite iz srca, kada je to što govorite poduprto iskustvom, onda možete da utičete na ljude, možete da im prenesete i ljudi će vas slediti. Znači, ako ne uspevate da prenesete ljudima, to je zato što nema u vama. Znači, ti strahovi, evo, do sad sam probao, da li mi je ovaj cilj prevelik, do sad nisam uradio i tako dalje. Pa ni ona nikad nije pre ovog posla to uradila. Vi ste čuli milion primjera ljudi u mrežnom marketingu kojima je trebalo godina i godina da sazri u njima ta misao ja to mogu da uradim. I kad je sazrila u njima ta misao ja to mogu da uradim, onda je krenulo i onda su krenuli efekti da se dešavaju. I ne mora da se desi da je odmah. Ako vam već dugo traje, nije strašno. Ako vam nije krenuo biznis, a samopouzdanje nije postojalo, normalno je da vam nije krenuo biznis i to je to. Što ste vi sedili tamo? Vama zgodnije tamo zbog pisanja, jel? Aha, dobro. Ja rekao, lakše bi vam bilo da pratite odavde, ali... Znači, zato kad sam došla u Kolumbiju, za 4 nedelje je 1200 ljudi opet uključila. Mislim, nije lično, nego
nego grupu napravila od 1200 ljudi za 4 nedelje. 1200 puta 100 dolara je 120 hiljada dolara prometa. To je u jedinicama... Ne... 2400 jedinica, recimo. 2400 jedinica. Je li tako? 2400 PP-ova. Ako tako gledamo, jel? Kaže, evo, evo, kaže, raspamećujem se potpuno. Sa ciframa. Ja mislim da to... Ono, sva... ono što mislim da je jako cool sada je što postavljamo nove standarde. Kaže, mi pričamo o tome kako da uključiš 10-20 ljudi, a mislim, ona dođe iz Zoom. Kako da napraviš za 4 nedelje grupu od 1200 ljudi, jel? Kaže, koliko, otkad ste uključeni u kompaniju, koliko ste vi lično pregrutovali ljudi? Više od 2000 ljudi lično uključila. To nije normalno. Da. Znači, pitao je kasnije ukupno koliko ima ljudi u mreži i ona je opet razmišljala, kaže, ne više od 30.000. Znači, 2000 ljudi lično uključila i 30.000 ljudi. Sa uplatama. Sa uplatama, govorimo o tome. Stalno obnavljam svoju platformu. Kada vam govorimo novi direktni saradnici, novi, to je platforma. Nove širine, to je obnavljanje. Ona kaže to zove obnavljanjem platforme. Naprimjer, znači uključim 20 novih frontova. Naučim ih šta treba da rade. Oni zarade pare. I oni se dupliciraju. Kaže on, on kaže treba da postigneš već duplikaciju nakon 8 dana. Znači u oko 8 dana treba da sad već nekog pomogne da uključi u posao. I onda kaže, znači, 3 do 6 meseci radim sad sa tim ljudima koje sam ja frontalno uključila. I kaže, posle toga oni više ne zavisi od mene. Znači, ono, ili prođu ili šta sad da radim s tobom, jel? Znači, to po pitanju ovoga stalno, ono, davi stare ko zmija žabu. Okej, okay, mislim, bio si, naučio si ih, pusti ih, podrži ih ti, ali nemaš obaveze prema njemu više. Znači, ti si ga naučio osnovama, posle toga tu sistem i on sam ide napred. Znači, praktično, ti ljudi s kojima ja lično radim, koja sam ja lično uključila, njih koristim kasnije kao princip poluge. Znači, njih koristim kasnije i da obučavaju ostale. Znači, na 8 dana mi treba da ih naučim osnovama i nakon toga oni već treba sami da krenu da rade. Znači, imaš novog saradnika, nakon 8 dana mora da krene sam da priča prezentaciju. Jel? So, you work with, you bring in 20, you build them up, and then you send them on their way. Sí, pero yo apalanco toda la red por abajo. Yes, estoy apalancando I set them in a way that they benefit all my team. Sure, sure.
Tamo je binarka u pitanju, ali prostija binarka gde ima samo, imate samo levu, desnu stranu. I kaže, ja ih poređam tako da u principu od njih imaju koristi i ovi ostali. Znači, poređa ih ispod i onda ih prepustim da opet rade sa ovim svojima. Znači, praktično, ja sam razmišljao kad sam ovo slušao kako bi se to kod nas moglo sprovesti. Recimo, uključite 20 novih ljudi i radite s njima 3 do 6 meseci. Probate da napravite neku grupu od tog čoveka. Stavite, recimo, na hvatača stavite tu grupu i isterate sebi jedan voucher sa time i skupite koliko možete direktnih bodova sa tim čovekom i tako dalje. Ako uspete da nađete nekog lidera u toj grupi, ne mora da znači da je on baš u frontu. Ako uspete da nađete nekog lidera u grupi, dobro. Ako ne, vi biste mogli, recimo, tražite da vašeg direktnog saradnika da se prestrukturira negde u dubinu kod nekog ko je zaslužio to i koji će reći prihvatam s njim da radim dalje sada, da nemam još toliko novih svojih saradnika, pa da, znači, ako treba da mu nešto pomognem, da održim kućnu grupnu prezentaciju i tako dalje. Znači, da ga prebacite i sad više od tog čovjeka nemate direktne bodove, ali vi zapravo ste našli nekog lidera u dubini. I onda stalno, to je ono što Don Fela zove paljenje odozdo. Palite ljude stalno odozdo. A to ono što naši ljudi nikako neće da daju, ne dam ja sad tog mog. Ne dam ja sad tog mog, on je moj, to je to. Ne. Znači, kad biste vi imali 2000 i nešto širina, vrlo rado biste 1950 njih dali nekom u dubinu. Jel' tako? 1950 njih date nekom u dubinu, da i njima gradi, pa možda nešto bude, možda ne bude od njega. Razumete? A možda imate 50 aktivnih frontova, e to su vaši koje ne date. I nekih 50 ljudi ključnih s kojima radite. Postala je prva u Severnoj Americi. Treća je najbolja distributerka na svetu. Znači, sama, samohrana majka. Da kaži neku poruku ženama koje hoće da izgrade svoj posao. Smatram, samo malo tiše ako može, pošto pokušavam da čujem ovde prevod. Kaže da smo, smatram da smo mi s razlogom na ovom svetu. Znači, kaže Bog, kad je stvorio svet, onda je napravio, od praha je napravio čoveka, a ženu je napravio od mesa, od rebra. Znači, nema veze odakle ste došli, kakvu ste imali priču životnu, svoju životnu priču, napravite pričom uspeha i pomozite ljudima. Nemojte zadržavati stvari za sebe. Znači, imala sam mnogo bola u svom životu, ali se osjećam srećnom. Znači, sve ovo što mi se desilo, ja sam od toga mogao napraviti uspeh ili neuspeh. A ja sam odlučio da napravim uspeh jer neko možda ima koristi od toga. Znači, za mene je život, svrha života je ostaviti nešto u nasleđe. Znači, ne samo svoje deci, nego generacijama. Znači, ostaviti neki trag u životu. I sada, ajde, ne dužimo mnogo, pošto imam još samo par minuta, ali... Znate, prevešćemo ovaj tekst. I
za početak, čim donekle prevedeš, daj da ga stavim na Facebook da ljudi mogu da pročitaju. I da nađete nekog ko razume engleski, pa neka vam malo prevodi ovo sve. Hvatajte beleške, razmislite o ovom i tako dalje. Ali ja sam htio da vas pitam, ko može sebe nekako da poistoveti sa ovom ženom? Te njene motive, te prepreke, te ciljeve, sve. Ko u sebi može da osjeti da je tu s razlogom na ovom svetu i da napravi neke velike stvari? Ko se slaže sa mnom da to nije neki supermen? Ko se slaže sa mnom da ta žena je dokaz onoga što stalno govore o network marketing može svako da uradi? Kad smo pričali o ovim svim stvarima, smo pričali o tome da je glavna stvar karakter promeniti. Glavna stvar je karakter promeniti. Biti strpljiviji, ljubazniji, više voleti, opraštati, uložiti rad, uložiti vreme u ljude. Slušati ljude, voleti ljude, promeniti karakter. Ova žena je imala ponizan karakter, morala imati. Osim što kažu u Bibliji da je početak mudrosti i strah od Boga, osim toga imala je i suočavanje sa eventualnom smrću, gde bi svoje dete za koje je osjećala da joj duguješ nešto ostavila bez, recimo, dela. Pazite, bila je pred fakultetom. Znači, mogli bismo reći, pa možda je već ipak i izgrađena osoba to donekle, pa nije tako strašno. Bilo bi strašnije da je 10 godina, 12, 15, 6, 3 i tako dalje. Ali još uvijek je osjećao da nije dala svom detetu ono što treba. I na kraju kraja treba i kasnije. Jel? I bila je suočena sa time i tražila je rješenje, pošto veruje u Boga, tražila od Boga rješenje i pojavio se mrežni marketing. I kaže, aha, ovdje mogu biti uspešno tako što pomažem drugim ljudima da budu uspešni. Nije postavila limite, nije imala luksuz da lagano raducka. Nije imala luksuz koji mnogi očigledno još imaju. Nije stavila je sebi amove i ne gleda nigde. Kasnije su je pitali kao, je li ima nekih stvari zbog kojih si nepopularna u mreži? Pa kaže, ne bih baš tako nazvala, ali kaže, volim da budem pravična i verovatno je tu, kako da kažem, racionalno stroga. Verovatno kada ljude uvede, nauči i ostavi ih samima sebi, verovatno to uradi na takav način da je ljudi ne mrze. Kako možete mrzeti ovu ženu? Kako se možete ljutiti? Kako može neko da je zameri? Što nisi više sa mnom, što nisi došao, što ovo, što ono? Pa zato što ima 20 kontakata dnevno, kad da ide s tobom 16.000 put? Kako možete njoj da kažete ne mogu, ne umem, ne može se kod nas? Kad žena pokazala da može, ume. Znači, s jedne strane, rekla je, znači, nisam koristila kompjuter, nikad se nije bavila s ovim, bolesna startovala, ne koristi PowerPoint prezentacije, bankrotirala u prethodnim biznisima. I šta? Kad vas stisne vreme, onda za 5 nedelja, bez pardona, kvalifikovana šestica. Za 5 nedelja. Zašto? Zato što su joj rekli kad postaneš Diamond Director, onda ćeš ostaviti rezidualne prihode sa kojim može njena ćerka se školuje. Vratila je se posle toga bolest, ponovo. Ponovo rak. Tri puta. Tri puta se izborila sa rakom. I ispala iz posla. I to kad je postala Diamond Director i kad zaradila pare, sve, dosta toga se urušilo. Na trećinu joj je pao promet i prihodi. Dok je bila bolesna, bila odsutna skoro 6 mjeseci. I kad se vratila nazad, šta je radila? Ponovo, novi direktni. No, nije došla kod starih, pa ajde vi sad radite. Nego novi direktni. I budite sigurni da nije imala karakter sa kojim se nešto na nekog durila, ljutila, zbog čega je gubila saradnike, zbog čega je gubila fokus, gubila vreme i zbog čega je trebalo stalno nešto objašnjavati, stalno ispravljati neke greške. Stalno nešto pronalaziti i uvijek isto grešimo.
I sa nekim plemenitim obrazloženjem. Znači, ono što vam savjetujem jeste da nađete... Ja ne znam, ja da sam na vašem mestu, ja bih ovo koristio kao svakodnevnu inspiraciju. Ja sam ranije koristio mnoge izvore za svakodnevnu inspiraciju. I svoje ciljeve i sve. Ovaj film kad sam odgledao, ja vam kažem, uzmite ovo. Kad budete imali tekst, uzmite i svakog dana ga proživljavajte. Proživljavajte. I ako ova jednostavna žena je mogla da postane svetski rekorder u jednom Meksiku, koji jeste da ima 120 miliona stanovnika, jeste da je bruto nacionalno, odnosno ima mnogo bede. Bruto nacionalni dohodak možda nije nešto proporcionalno tome veći od Srbije. Ali kultura življenja i ostaci prošlosti, siromaštva i diktature i tako dalje su mnogo žešći tamo nego ovde. Odbijanja ima, izgovora ima. I ona je mogla da nađe sve izgovore koje ste vi našli. Ključ njenog uspeha je neverovatan rad, fokusiranost, visoka motivacija, neverovatan rad bez izgovora, bez opravdanja, bez objašnjavanja zašto nešto ne može da se uradi. Karakteristično za nju, fantastično brzi rezultati, gde god se pojavila. Karakteristično za nju da je bila spremna i više puta, kad treba, ako treba na teren i novi frontovi, nikakav problem. Nikakav problem. Da li joj je bilo lako? I sama je priznala, ja sam se više bojala da ne postignem svoje ciljeve i ne obezbedim svoje dete, nego da me odbiju. Znači, bilo joj je teško, očigledno kad je to morala da uporedi i stavi na tas sa svojim ciljevima i svojom vizijom. Sigurno je bilo teško. Ali, vratimo se nazad. Ako uspete da se identifikujete na koji god bilo način sa ovom ženom i sa ovim rezultatima i ovim uspehom, ako ne postavite sebi neke izgovore i objašnjenja tipa ko zna kako je tamo, sigurno bilo je lakše, a nije. Onda mislim da smo opet danas završili ovaj posao i da je vredelo danas da se skupimo, pa posle da reprizu gledamo od Đokovićevog meča sa poznatim rezultatom kad budemo ga znali. Ali u svakom slučaju, ja sam vam deo poruke preneo koje sam hteo.